I pozdrav svima ljudi došli u novi klip na mom kanalu. Danas, kao što vidite u klipu, to ste u naslovu klipa i po zvuku igrice, igramo Zulu, znate i sami. Dakle, nisam nešto ljubitelj ove igre, to ste, ja sam čuo za ovu igricu pre jedno godinu dana, ali u zadnje vrijeme sam krenuo da igram i sviđa mi se. Evo već igram jedno 2 sata, ne znam ja, mora se ono uvežbam da igram i to sve. Opa, mačko, nemoj tako brate, što ste bezobrazni brate. I još što da kažem, znači, ne znam, imao sam velike probleme sa snimanjem, nisam mogao, znači, evo i sad mi vađa snimanje sranje, nemam ni mi HD klip, tako da ono. To je problem zašto nisam ni snimao. I znači ja ovu igricu, znači nisam igrao uopšte. Znači nemam, mislim igrao sam ja, ali ne znam da igram ovu igricu, ja sam znači, za ovu igricu totalno glup govorite da mogu da budem, znači, to je katastrofa koliko ja ne znam da igram ovu igricu. Ali dobro, sve se vremenom uči, tako da ono. Ajde ubio malo da igramo s Digo, brate. Vidi ga konj. Ajde, čekamo tu. Majde se neko... Opa! Deagle. Opa, Deagle, brate, ovdje Deagle mnogo do jaja, brate, iskreno vam kažem. Idemo Deagle da uzemo ruke, malo da nekog dživnemo, ali nema, opa, bomba. Ne bre, ubio sam jedno, ne, moj ubio. Inače igrica poput CSGO, to mi se sviđa, ja sam veliki ljubitelj CSGO i CSGO no life-em, bukvalno. Što ne bukvalno, nego stvarno no life-em CSGO. Ovdje nema nikog izgleda, nema. Headshot. Igramo samo sa Diglom, znači ovaj prvi klip, ovo Zula, ne znam ja. Opa, evo ga neko ovdje, ne, to su cevi, brate, koji mi je kurac, ja ne znam. Ne bre, pogodio sam glupi. To je rookie kill. Vidim da mogu ovdje da siđem dobro. Ne bre, deda mraze. Ne skreći sa staze. Ne oklevaj, ne dremaj, već poklone spremaj. Ajde bacimo bombu ovako, možda tamo deda mraz. Izgleda jeste. Jeste deda mraz veliki. Evo god još jedan. Evo još jedan. Neki, evo ga. Kao što sam i rekao. Opa, sine moj. Uplaši me bre. Ajmo da, opa! Srce mi stalo, deda mraze! Deda mraz treba da bude dobar, ne tako već dobrazno. Ubijem, sad ću njako da je mamu pičku. Dođi vam, ajde dođi mi na headshot, dođi mi na glavicu. Tu si ja. Jesi li tu? Murat je pičku. Nije. I evo jebo sam se. Stoner, mrtav, znači. Ćao. Opa! Noa, jebem li ti? Sve u guzu! O, shit. Ne bre, kako ti nisam ubio, dođi sad vam, dođi. Još jedan je to ostao. Nema ga, opeko. Ne bre, kosmine, veoma agresivno i ono, kako se kaže, veoma agresivno i ne znam šta. Mislim to da kažem, bez veze lupo, ne znam ja šta pričam. Nikad ne viđamo ovdje. Idemo, opa. A si normalan, dečko, aj sić, da li nemoj još da se vratio, inače ću ti pocepati glavu preko monitora, što znači pocepat ću monitor, a tebi glavu neću i, opa. Dođi mala. Dođi kuco. Gdje mac? Macica rekla, nije šansu, udari auto. Headhunter. Triple kill. Dat ću bombu, no, srem ti se u ruke!
Baš si mi neki pro, brate, ko pička igra, brate. Ja sam samo s Diglu igram, brate, oni, brate, ono, evo ga moj imenjak, Nemanja, bravo, brate. O ne, gledam nešto drugo, gledam gore koliko sam ih ubio, da sam dao headshot i nekom mi izleti, jebe mi sve po liniji. Ajde ima neko, baš tako jednu seriju, opa. Ajde bre u kurac bre se drogiraš. To je to. No, lezi dalje. Ne, a te usralo. 1, 2, 3, 3, 2, 1, 4, 5. A sad ću ti ja pokazati pravac u životu. Prvi smo jebati. Ima šta, brate, to zove Deagle Mafia, Deagle Mafia. To je to, idemo. Jeb. No, jebem li ti sve u pičku da ti jebem. Daj bre, no bre, pederu jedan. Payback time. Kažem payback time. A lepo sam rekao, samo sam lepo rekao. Znači, lepo sam rekao payback time i on je odletao, nema. Pa, on sam malo promašio, stvari malo više. Aaaa, brate, no, ti tvoj jebeni AK sa tvojim camo skin, materaj su 3 pičke mater. Evo, dobijemo nekog s bombom. A to je sve pičke stinače što radi, evo vidite, to svi radi. A mislim da sam ja jedini koji to radi. No. Jebem li ti... Ništa. Jebo vas Isus. I kogod stigne da vas jebe crnac, vola da vas jebe najradije. Ali kurcam. Jebem vam sve. AK, opa. Aaaa, nije mi dobro. Sad ću tam jebem mamu pičku. Dođite vam. Dođite bre mamu jebem pičku. Dođi. Ne, ide jedan. Butcher. Ali pokazao sam im šta znači pumpara, ljudi. Znači, pumpara, pumpati ih. Ali ozbiljno, znači, pumpara kraj. Nema dalje. Jedan na sljedeći pokuša da mu ubije. Nećemo nimo to požiti za ruku izgleda. Koliko ti 130 HP-a? Kozmine, ne. X, 1, 2, 3, 3, 2, 1, 4, 5, 1, 2, 3, 3, opa. Pumparica, my love. Pumparici, Daggle. Nema dalje. Ima dalje. Nema dalje, mislim, nema dalje za mene, ali za njega ima. Tako da jebi ga, šta mogu reći, samo reći GGVP SP. Zajmo sad nekog čekam ovdje da dođe. Ajde, čekam vas. Evo ga još jedan. Lup. Ne, moj bre Ivano, X-Tag, mamu ti jebem. Vidi ga, to je toliko nubara, ali jebat ću ti sad sve u pičku, sad ćeš, pa sad Ivano. Samo ti dođe. Ja sam rekao ću ti jebem sve. Ti pazi šta sam rekao, znači kad ja nešto kažem ja to ispunim, nama sad kažem pokušaj ti kurac, evo pokušaj ti kurac, evo i tebi se pokušaj kurac. I tebi se pokušaj kurac, evo i još jedan ću pokušaj kurac, evo tebi neću, mrš. Ti si moj 2 HP. Ja dajem zadovoljstvo samo neprijateljima, ja to najviše ovdje radim, znate li. Opa, sine, moj. Ne, Kozmine. Ja sam prvi 34-21 mi je skoro, brate. Ujebate, dođu vam sad. Mamu ti jebam u pičku, koji. Ko je ovdje?
A niko, pa da, ja sam to znao. Opa, ipak ima nekoga. Double kill. Triple kill. To je to, triple kill, brate, a nema sa mnom zebancije, brate moj. To se kaže easy. Ga. Ima li čekamo da ide. Butcher. Serial killer. Ivaj dođe sa puca Rafal. Nekad laka mi spala iz oka. Double kill. Tako, opa, još jedan ovdje. Otišao taj vrat. Granada, mama snimam. Da. Pričam sa mamom šta da uzmem da naručim dedem i tako to. Yeah. Znate ljudi, vjerojatno zon ne ode da se ne ogladni jebate. To je malo glupo što mi upada u pola klipa, dok nije pola. Malo pa kraj klipa, ali nema veze. Ja to obožavam. Jebem ti majku bre. Ja sad čekamo neke lepotančiće, evo jedan lepotančić. Gdje si lepotančić? Nema našeg lepotančića. Ajde čekamo još nekog lepotančića, onako seksi da bude. Evo ide neki lepotančić, ja mislim. Mislim da su iza mene neki lepotančići. Nisu. Ima nekog lepotančiću? Ajde bacimo granate ovako. Evo ga lepotančiću. Butcher. Evo ga lepotančiću. Opa, evo ga lepotančiću. Lepotančiću, babin, mamin, tatin, sestrin, djedin, nešto pričaš. Upa, beži. Da, daj, ja sam jedini. Jao, bože moj. 44-23. You win. You win. To je to, ljudi. To je kraj meča, a i kraj klipa. Nas ste uživali, ako jeste, izvinite, možda je kvalitet klipa malo lošiji, ali nema veze. Ako ste uživali, ostavite like, koment, subscribe se kanal i svi u sljedećem klipu, tako da pozdrav.